E sad da vam kažem, moram da ga pohvalim. Došao je juče kao portparol, kao marketing vaš. I rekao mi da pohvali vas. Rekao mi da dođem ovde. Trebalo jutro s rano, ali nisam mogao. Pa ajde, ispričajte mi šta se to desilo nedavno. I sad mi moramo to da shvatimo. Neko sa strane video šta vi ovde radite, a mi ne vidimo. Da. Je li tako? Da, baš tako. Ajde, pričajte. Došli tako ljudi, kako je bilo? Ove što su juče bili? Da. Pa mogu ovi da, iz Milanovca? Ovi iz Milanovca. Oni su me podstakli da vas pozovem. Dobro. Pravo da vam kažem. Da? Ja sam i ranije htela, ali sam računala da će neko od naših da pogleda, pa će da kaže te pravi se važna, znaš naš narod kakav je, te ovo, te ono, ali kad sam videla njih... I kako njih? Koliko ih je bilo? 32. Autobus. Autobusom došli specijalno kod vas. Specijalno. Da, i? Da. A odakle su čuli za vas? Preko tog Milka iz OTK je sudije suprug, pa je on bio držao u Beogradu, imao na sajam, nešto je radio od drveta, neka kola, pa je dobio nagradu iz Milanovca i onda su se oni povezali i došli su kod njega i onda su ga molili da... I oni vas zovu i šta se dogodilo? Ništa, oni se lepo u 12 sati pojave. Seli u autobus, njih 32? 32, ja ovamo sto stavila, rakiju, sok, ne torta, pogača, meze, so, domaćinske, kiflice, sukana pita, sve što je moglo da bude. Da. Ali najinteresantnije meni bilo što sam ja samo videla ovo. Jer došli su ljudi u 7. Ogladnili ljudi. Gladni. Da. A napravila sam pogaču onako iz kolutiće, tako da samo stavi da moja majka to pravi, pojede. Da. Tako da su me oni oduševili, bili su preko 20 žena mladih, koja novinarka, koja spisateljica, kako se kaže to, koja književnica, koja, kad su se oni oduševili, pa gospođo, jel možemo da uđemo da snimamo spavaću sobu, ja kažem. Pa može, sine. Pa obično ne dozvoljavaju. Pa ne dozvoljavaju, tu se spavaju, ovo može. Jel možemo da uđemo gore? Pa možete. Ja sam počela od kapije da uđete. Samo nemoj da idete reku u podrum. Dobro. Dolelom. Da. Inače, sve gde vam se... pa dobro, kad su oni mogli, jel možemo mi? Može. Ali ćemo mi ne sa prekidom, nego sve po ajde, red. Idemo. Vi znate kako je protokol, dakle se ide. Od kapije. Ajde. Ajde od kapije. Ajde od kapije.